Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli u moju kuhinju. Kao što vidite i čim vidite da sam metla kecelju, znači imat ćemo ozbiljan posao. Neću puno ni da pričam, odmah ćemo raditi. Moram samo na početku da vam kažem da je ovaj recept na zahtev jedne fine dame, moje najbolje drugarice Rade. I ona je negdje zagubila svoj recept, pa sam joj ja obećala da ću je snimiti kako se pravi pogača. Znači, idu slave, ova varijanta može i sa posnom ako izbacite jaja, ostalo sve, ali što god lijepo i više se jede ona nego meso, pravo da vam kažem. Naročito ovdje kod nas u Vojvodini što mi volimo testa. Idemo odmah na pripremu, da umesimo testo pa da uskisne. Kiselo testo je u pitanju. I ako ovako budu se radili, ne može da vam mane, znači ne može da vam ne uspe. Ovdje sam odvojila kilogram brašna, za početak kilogram. I sad ćemo u jednu posudicu da dodamo ovaj suvi kvasac. Ili sveži ako imate. I tu ćemo odmah da stavimo šećer, jer kvasac on voli šećera. To mu je hrana. 4 kašike smo rekli. I nalićemo vode. Mlakice, vodice. Da se to sjedini. Povremeno pomerišamo i vidjet ćemo kad počne da se topi taj šećer. Onda će kvasac početi da radi sad. U ovo testo, to jest u brašno, ja kažem u testo, a nije testo, nego je brašno, je li tako? Tu stavimo 2 kašičice soli. Ja stavljam 3, jer mi je tako lepše. Po receptu je 2, a vi probajte 2, pa ako vam bude neslano, onda možete sljedeći put. Volim kad je malo slanije. I tu ide isto 6 kašika ulja. Da zamastimo. 4, 5, 6. E tako. Sad će nam trebati mlakice vodice za ovo. Znači uvek mlaka voda, uvek topla prostorija. Sad na red dolazi 2 jajeta. Ja imam domać jaja, pa uvek moram ovako oboško. Vi možete odmah u brašno, ali ja volim ovako malo da ih izbućkam ovde. Pa mi onda se lakše i umese. I sad bi to trebalo, evo već počinje kvasac da radi, ne znam da li vidite. Izgleda ovi mehurić, znači počelo je dejstvo. Ovo dobro izmutim, pa onda sipam. Može, ne mora, ali lakše mi se nekako sjedini to testo. Vi po vašoj želji. I evo sad je sve spremno, kvasac je nadošao, može testo. Idemo ostalo, tu je bilo oko 1,5 dl, a ovdje ću odmeriti tačno vode da vam kažem, jer ja to testo radim po osjećaju. Ali kad me pitaju ove nove domaćice koliko tačno, onda sam u dilemi. Tačno ćemo da vam kažemo koliko, malo ću i ovo isprati što je bio kvasac tu. Da sve voda je mlaka, znate. I sad idemo na mišenje i na dodavanje ove preostale pola kila brašna. Lijepo se to umesi, odmah ću ja malo dodati vodice, jer mi je ovo brašno razladilo sve. Jako je bitno da vam je i brašno na toplom i da jaja nisu iz frižidera. Sve vam to utiče na ta kisela testa. Neko kaže nije dobar kvasac. Dobar je kvasac. Samo što mi šta vredi ako vam je brašno i špajza recimo, a u špajzu zima i vi onda krenete da mesite. I šta je onda to? A isto tako jaja, ako stavite jaja iz frižidera, odmah se to razladi, nije to odmah. E sad,
Tako ja to volim ovako, prvo da naretko zamesim, kao što se kaže, mada vi možete odmah se u kilogram, celu količinu brašna staviti, kilogram i po, pa polako mešati i gledati kako vam odgovara. Ali meni se nekako bolje sastojci ovako izmese, izmute ili sjedine. Kad baš dosta je retko ovako testo, onako kad je teže, onda sam primetila nekad, to se po žumancetu najbolje poznaje, da ostane onako žući trag. E tako, sad kad je to lijepo izmješano, sad možemo dobiti i ovo, dodati i ovo pola kilograma, što nam je još da vidim. Ja to sve nekako odoka, znači kilo i po brašna treba. I sad lijepo mesimo tu testo. Ja sam nekako utvrdila da ako napravim ovo testo retko i dodam pola kilograma ovog, da je taman to onda ta gustina. A kazat ću vam, za sad sam potrošila 7 deci vode. E, tako koliko vidim, plus ono što je bilo u kvasu. Znači, deci i po, 8 do 9 deci vodice. Polako sa svih strana umesimo i sjedinimo. Sad smo ga umesili, kad se odvaja od činije i od ruke, onda ste ga dobro umuljali. Pokrijemo krpom i stavimo na neko lijepo toplo mesto da naduđe. Naduđe kad bude duplo već. Računajte 45 minuta do sat vremena, treba mu dati da ono odradi svoje. Evo ga, testo uskisnulo, vidite koliko to naraslo. Više nego duplo, znači. Slobodno mogu da vam kažem. Treba nam brašna. Ostalo vam od one pola kile. Od kile nam je ostalo još pola kile. Pa brašna imamo, sad ću ovako, nije mi na ruku, ali da vam pokažem kako to fino izgleda. Vidite i to. Sami končići. Što god. Znači, bitno je da vam je toplo. Bitno je da su sastojci topli. Pogledajte na datum što se kvasca tiče, jer meni se desilo, na primjer, da je prošao rok. Pa vidim nešto, neće, pa neće. Kada ono, posle mi je bilo jasno da neće. Ali signal je bio ono trenutka kad sam stavila u čašicu, pa nešto to meni nije baš krenulo kako treba. Znači, slobodno pobrašnavite i sad malo premesite, a ovdje nema brašna, ono se zalepilo. Jer je to jako lijepo mekano testo, ko duša, što bi rekli. Sad ovo malo umesimo, da napravimo onako kompaktnu masu, pa ćemo da podelimo. Kad smo testo umesili da bude onako dobro za rad, ništa se ne bojite, slobodno brašnavite, da vam se ne zalepi. Sad ćemo ga preseći. Podeliti sam htjela da kažem, pa preseće, pa ispalo nešto čudno. Na 4 dela. To mi je lako. Nema matematike. Znači, od prilike ne mora to biti. I svaki ovaj delić malo napravimo u jednu juškicu. Kako mi to kažemo, u babugu. Kako su me opomenule moje banaćanke i bakšvanke. Jeste mi, kažemo, obga. U svijetu se kaže... U svetu, mislim, u našem svetu se kaže jufka, a u Vojvodini je ovo obga. Napravimo jednu, malo pobrašnujemo ispod i odložimo je da miruje. I tako sve četiri ga ispremimo. Za to vreme, koliko treba da miruju, tačno toliko koliko ćete vi u jednu šarpicu staviti na jako tihu vatru na ringlu, jedan ceo margarin, da vam se otopi. E sad, po ovom receptu vam je potreban jedan margarin, ali ja vam predlažem da imate još malo u rezervi. Zato što ne možete vi baš super tačno podeliti. Neka će vam ostati, neka će vam faliti, a osim toga treba da namastite i bleh, to je tepsiju koja ćete ovo peći, i to sve košta margarina.
A vi ako imate samo jedan, bit će vam onako da navučete. A što da se patimo kad ne moramo. Znači, ove četiri obgice ostavimo da se odmore, pa koliko vam treba, na 10-15 minuta dok ne istopite margarin. Pa idemo dalje. Pao snijeg. Kad su nam se obgice odmorile, sad ćemo da ih razvučemo jednu po jednu. Opet će nam trebati brašna i malo plagiju, pa obrašnavimo koliko možete, tanje, toliko razvucite. Vidjet ćete, ovo sad debljina testa nema nikakve veze s onim što će nama trebati. Ali što tanje, to bolje. Već vremenu, kao što vidite, razvila već dve kore, dve jufkice, da vas ne bi gnjavila. Znači, čim počne da se lipi, brašnavite. Ako vam se zalepi oko testa na oplagiju, uzmete malo brašna i samo istrljate ono stavlje. E sad, na ovu jednu jufkicu uzmemo ovaj naš rastopljeni margarin i premažemo. E sad bi tu trebalo da vi tu budete ekspert pa da tačno podelite na četiri, zato kažem, bolje da imate jedan margarina u rezervi nego da vam nestane. Lijepo onako fino tanko, svuda pomažemo. Naravno, ako se odlučite za posnu varijantu, onda ide posni margarin, ako će vam ovo biti slavski kolač. E sad uzmemo ovu, što smo već razvili, stavite najlakše vam je ovako na oplagiju i onda samo preko ove prebacite od gore. E, mora to da paše baš u milimetar, ali uglavnom gledajte da pokrijete. Ovako malo povucite kao pitu kada razvlačite. Da se pokrije taj margarin. I sad postupak isti za sve. Znači, mažemo, mesimo treću, mažemo, mesimo četvrtu. Kad smo završili sa četvrtom, nju još ne mažemo od gore. Nego sad lijepo, polako, još malo rastanjimo, pošto nam je ovo testo došlo debelo. E sad tu morate da pazite, jer hoće da iscuri margarina. Tako da fino, polako, znamo da je kad se radi s testom, prvo topla kuća, drugo strpljenje i vremena. I žurite, imate vremena polako. Znači sve fino, lijepo rastanjimo, koliko god tanje možete. Zato je bitno da svaku koru priđete preko one dunje. Da vam ne bi izlazio margarin, da se na neki način zatvori. Sad isto tako, ako počne da se lipi, slobodno stavite malo brašna od gore, nemojte štediti brašno. Ili ako vam se zalepi na oklagiju, parče testa, ono će da povuče i drugo. I onda kida. Ali za ovo vam nije bitno, ako se malo pokida, nema to ništa veze. Juju, balončići izlaze. Za sad još dobro držimo se s margarinom. Znači, koliko god možete tanko, rastanjite. Što tanje, to bolje. I tek sad, kad smo razvukli skroz, ide definitivno četvrti ovaj deo margarina. Pomažemo skroz, isto kao i prethodne. I onda ćemo da pravimo za pečenje, jel? Ja sam već pripremila jednu moju rođenu šerpu za slavski kolač ili ti za pogaču. Od ove mere će ispasti skoro dve takve, ne baš tako, ovo je jako velika šerpa, vidjet ćete posle. Ali ovaj, jednu tu i imam jednu manju, tu mi dođe nekako ko rezerva. To je onaj 26 cm ili 28 kalup za torte i kolača, onaj sa oprugom. Tako da imamo, ako nestane ovo, a nestane brzo,
imamo i rezervu. Inače, to je lepo i sutradan, mada slabo to ostane za sutradan, ali ove, od tog margarina, znači, uopšte se na okolce se onako ne stvrdne se, nego bude fino, mekano i sočno i sutradan. E, tako, sad smo to pomazali, da vidim da je dobro, pošto mi ovo svetlo sija u oči. I sad sa ovim margarinom što mi je ostao, ili ako vam nije ostao, pomažete šerpu, dobro, ili tepsiju, ili šta već hoćete. Ja volim da to bude okruglo, a na vama je kako ćete i šta ćete. I sad, često se meni desi da mi ovde nestane margarina, tako da onda malo pozajmim od onog drugog. Ništa to nije strašno. I sad idemo na seckanje. Znači, sad ćemo ovo naše testo, onda pobrašnje, ovo više ne treba, onda ću pobrašnje i daj moj muž, seći na trake, pa koliko je trake, jedno 5 cm, tako, od prilike, da vam budu trakice. I sečemo. Gledajte približno da to bude jednako, ili možete ovako staviti ruku pa pored ruke, da bi vam posle bile sve iste visine, ali to će vam u stvari biti visina. A i ako bude jedna više manja, neće to kad počne da raste, to će sve da živi svoj život. Meni je otišlo malo u dijagonalu. Ali to ništa nema veze. Rekli smo, kuvanje nije egzaktna nauka. I sad, imamo ovu prvu, malu, samo je motamo u rulnicu, onako kao palačinkicu. I sad ovaj kraj što je sečen, njega ćemo staviti gore. I idemo dalje. Ako ste razvukli, pa mislite, jako vam je to veliko, vi možete slobodno ovo da podijelite na pola. I znači da pravite ove manje i slažete. Sad su one tu kao pijane, one se izvrću, ali nema to nikakvog problema. Posle kad ih poređamo jedna do druge, onda će se ona držati kao pijan plata. Ali to bi nije bilo dosta brašna i malo mi se zalepilo, ali nema veze. Ako su vam nejednake visoke, samo malo ovako ispljuštite da dođe na tu visinu. I tako idemo redom dok ne popunimo tepsiju. Ne treba da vam bude čvrsto jedna do druga, jer ona će narastiti. Računajte da će duplo narastiti. Kažem, treba strpljenja. I evo, ispremne su. U ovu veliku šerpu imamo ove debele, velike, a u ovu svaku onu sam još presekla na pola. Sada, ovo treba da se premaže od gore žumancetom. Ako idete na posnu varijantu, onda premažite samo sa margarinom posnim, jel? Pošto ja premog realne videe, reći ću što može da vam se desi. I na početku, i ako pravite 50 puta ovo, može da vam se desi, ako ste počeli recimo kao ja s ovom šerpom, da vam zafali za ovo. Ali to nije nikakav problem. Slobodno izvadite odavde. Jer u početku vi to počnete da ređete dosta onako gusto, ne shvatajući da će ona mnogo više narasti. Znači, slobodno izvadite i premestite ovde. Namestite onako kako vam odgovara. Znači, ja znam da su ove, da ove treba da budu manje, ali kad ne znam tačno koliko ovi stavim i sad da prebrojim, to mi ništa ne znači. Ja mi ću zaboraviti za sledeći put, ja mi ću drugačije umesiti i sve. A ove su deblje malo, zato što ja volim ova šerpa, vidite koliko viša. A volim onako malo kad izađe. To mi je ono. A ove su ovako domaćinske za pojesti. Šta je dobro kod tih, kod te pogače je, na primjer, kad se lomi ili kad odvajate, pošto se pogača ne seče nego se lomi, ono se odvaja svaka ta loptica, onako bude za sebe. Idem da premažem, pokrijem krpom i čekamo da uskisne, pa
Pola sata do 45 minuta dobro znači da se udupla. Za to vreme možete uključiti rernu da vam se greje pa ću vam reći šta, koliko i kako. Možete također da stavite i susamo od gore. Ako ne volite susam, na primjer, možete isto krupnu su od gore da ili neku drugu, ne znam šta bi moglo od tih semenki. Neko stavi mak. Svašta može. Znam da neka deca zavrću nos na susam. Pa ajde, reko da se i njih setimo. Evo, ako ja sam, inače da ne prljam u ovu moju od margarina, tu sam žumance uradila. Lipo sad sve to namazala. Možda ću ja susam, ne znam, razmislit ću, imam vremena. E tako, sad i pokrijem, lipo da se odmorim i narastu. I evo sad, posle jedno 45 minuta, jako lipo je narastilo. Sastavilo se sve, čak i ove su bile dosta. I uduplale se faktički. Sad idemo da ih pečemo na 200 stepeni pola sata. Ali opet ja vam uvek kažem, svaka rerna je drugačija. Pogledajte, proverite da vam ne izgori. Ja pečem pola sata, 200 stepeni, grejač gore, grejač dole. Gotovo! Po pola sata i ovo je rezultat. Sad ću da vam otvorim, ovo mi je još vruća. Da vam pokažem kako to izgleda. Ako niste dobro namastili, pleh zalipit će vam se. Sad ćemo da okrenemo ovako na krpu. Još je jako vruće. A ova mi se bome malo i zalipila, znači nisam baš najbolje namazala. Evo je, pogača. Ova je mnogo deblja od ove. I sad vi kad to uzmete da lomite, ono se bukvalno odvajaju ovako. Ovi parčadi. Okruglica, ovo je jako mi vruće. Evo ovako ove okruglice. A kako izgleda mekano, ko duša. Ko duša mekano. Vidite, ja sam od gore malo lanenog semena stavila i malo čija. Vruće testo je jako opasno za stomak. Štogod lijepo. Štogod. Prvo da prebacim ovdje. Sad čekajte da se oladi, nemojte biti kao ja dosadni. Kad se oladi, mnogo je lakše manipulisati njome. To će ovako kao da napravim, kao da ni se ništa nije desilo. A imam viška. A sad ću da vam kažem za ovo, drugo. Uvijek su žene kuće imale neki beli. Nije to ni stonjak, zato što je malo, vidite ovako. Kao mali stonjak, jel tako? I onda, to se zvalo salvit. I onda se dajem da li će ovo ispašće, ovo je, a i ova se zalipila. I onda se taj salvit stavi ovako, to je ta pogača se stavi u salvit. I zariže se. I kad dođe drugi dan Božića, onda idete kod kumova i nosite pogaču. Ovako. Sa ostalim stvarima. Draga moja Rado, recept za tebe i za sve one koje me prate, gledaju i vole. Idu slave, ide Božić, idu mnogi praznici i narednih godina. Nadam se da će vam ovo pomoći, jer ovo ne može da ne uspe. Ja sam uvek sasvim realna. Samo polako, samo toplo, i strpljenja. Što god lipo. Naša pogača.
Puno vas volim i pozdravljam do sljedećeg puta. Pa se vidimo. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.